samo najbolja muzika. Radio Pink Pink, prava stvar. Uz Draganu Mirković do lakšeg s Bogom. Jedna Hrvatica je pre neki dan otkačila svog dečka i to baš uz pesmu Dragane Mirković, ni manje ni više. Onako, mesto s Bogom, zapevala mu Draganinu pesmu i to je označilo kraj njihovoj vezi. Skroz simpatično, malo tužno, ali interesantno. Sad, devojke, ako vam teško pada pevanje, onda ima jedna bezbolnija varijanta. Uručite mu CD sa Draganinim pesmama, koje će dečku koga želite da ostavite sve objasniti. Znači, red pesama bi zvučao ovako. Prvo ga uvedete u priču. Na kraju, mi smo na kraju priče. A onda da stvar bude jasnija, Doviđenja, milo moje. uz to još koja lepa reč na kraju. Mi smo bili najveći. I da ga ne ponese nada da i dalje ima neke šanse. Uz Draganu Mirković sve je mnogo lakše, pa čak i to s Bogom. Samo najbolja muzika.